nam predraže, Šolc beli nam smrt deli, nekom manju, nekom veću. Nikad se ne zna šta će da te zapadne i da li će da ti upadne. Ali u svakom slučaju, kako stvari stoje, dolaze sve toplije i toplije vremena, a Boga mi nam se prete raznoraznim zatvaranjima. Jer čim se rat malo stiša, virusi nas ponovo napadaju sa sviju strana i grizu nas svojim zubima. Ti si juče bio na jednom vrlo delikatnom zadatku, a to je da se involviraš među 100.000 pripadnika ekološkog pokreta i antilitijumskog pokreta u Beogradu. I da li si ti uspeo u tom svom naumu, da li si se involvirao i kako izgledalo druženje sa stotinama hiljada gnevnih Srba koji su izašli na ulice i rešili da kažu Rio Tinto, Mati Srbije? Pa prvo da ti zamerim nešto u ovom uvodu, ti kažeš da čekamo, ako si zapamtio šta si rekao, da čeknemo, da li će da nam upadne. I sad moj zaključak kad sam bio na ovim demonstracijama i posle kad sam pogledao kako je to objavljeno i kako je to leglo i šta se sve dešavalo, znači ti nisu ti u pravu da mi čekamo da nam upadne, nama je upalo davno i to je definitivno tako, to je moj zaključak, tu dileme nema. Tvoje ali, problem što si ti dvosmisleno, moje konkretno upadanje, mislili smo da li nam upada rudarska kašika u med i da ćemo svi da se obogatimo, da imamo plate od po 4.000 evra i to oni siromašniji, a oni bogatiji, Bogu hvala, imaće... Ne, ja sam na isto mislio. Znači, ta kašika nam je definitivno upala, tu dileme nema. I ja bih samo da prvo kažem na početku, znaš, da sebe napravi malo autoritetom, zato što sam ja za Danga Info bio do sada na jedno desetak demonstracija i to sve koje su se organizovale i protiv pedera i protiv litijuma i ne znam, kad su bili Rusi, kad su Z krenuli i sloboda protiv nasilja. Znači, tako da sam ja, može se reći, bio na svim mogućim demonstracijama koje su postojale. Pa onda i to svaki put sam, kako bi rekao, išao onako analitički da ozbiljno gledam ko je sve tamo, da procenim koliko ima ljudi i šta se pričalo. Isto i ovaj put. I sada da kažem na početku, koji je meni glavni utisak, prvo kad gledaš na primjer demonstracije, pa sam čak gledao i znači sledećeg jutra i obraćanje predsjednika povodom demonstracije, onda je glavni utisak je ono već viđeno, tako ajde kad budem pričao, demonstracije su potpuno onake ne, koje su već bile sa svim nekim elementima koje su ranije bile i dobrim i lošim, a govor i nastup predsjednika i ministra policije Dačić je bio ko da si uzeo pa ponovo pustio nešto što je bilo pre godinu ili dve, tu nema ničega svežeg, potpuno ponavljanje istih stvari. Ali ono što bi ja istakao kao meni najzanimljiviji detalj, znači demonstracije su bile ovako, realno bilo je oko 40.000 ljudi, znači poseta je bila sasvim ovako korektna, što bi se reklo, pun onaj terazijski plato da čovjek nije mogao da se kreće i mislim da su valjda i domaćini organizatori tim brojem zadovoljni, samo što po meni bile su i veće demonstracije ranije u Beogradu, da neko kaže da su ovo bile najveće, nisu. One prošle demonstracije kad se išlo na ovom masovno na Gazelu, mislim da su bile veće, ali ove sasvim poseta, kažem, vrlo dobra. Ali šta je sada tu, da kažem, neka negativna stvar? Negativna stvar je da je opet koji ranije ta organizacija protesta po meni bila katastrofalna, pazi, katastrofalna, da nije mogla da bude gora. Tako organizatori su stvarno se pokazali u tom smislu kao organizatori nesposobni. Ali i to bih posle objasnio. Ali prvo da kažem glavni utisak, pošto sam, da ponovim, bio na svim mogućim demonstracijama, ovo je prvi put, pazi, na demonstracijama, prvi put da nije bilo gotovo, ajde da ne kažem 100%, ajde 90% uvek u tome, da je gotovo da nije bilo nikakvih nacionalnih simbola, kako bi rekao. Jer na svim ostalim demonstracijama, i protiv pedera, i za litijum i tako dalje, mogu si da vidiš
srpske zastave, parole, onda ikone nekad, razumeš, šajkače i te stvari, ovog puta apsolutno ničeg od toga nije bilo, čak ni jedan da je naišao sa šajkačom, na primjer. Ili da je jedan došao, na primjer, sa nekom parolom, sa srpskom nekom zastavom i tako dalje, toga nije bilo. Vrlo zanimljivo, možda ti imaš neko objašnjenje za to. A s druge strane, znači ja sam došao na te demonstracije, ja sam dolazio otprilike tamo od Slavije, i bila je onako puna ova ulica, ta kako se zove sad, srpskih vladara, i ja sam nekako, mene je ta masa zaustavila negde tako je, na primjer, pred kraj, na primjer, na pola puta između Beograđanke i Terazije, dalje nisam mogao. I malo napred tu. I onda su počeli govori u jednom momentu. E, sada, šta je zanimljivo? Zanimljivo je jedna stvarno surova razlika. Ja se sećam da sam ja nisam bio ruku na srce na onim okupljanjima kad je Vučić po onoj kiši, ako se sećaš, skupio ove SNS-ovce iz cele Srbije, ne mogu sjetiti ni zašto. E, ja sam u tom momentu, pazi, prolazio kroz njihov skup i išao kući uz bulevar. I u tom momentu su sada oni koji su se parkirali autobusima gore na Zvezdari, ovi iz Vranja i Donji Miljubiš i ne znam odakle, Petrovac ili odakle, oni su dolazili odande, vidi se onako organizovano. I onda ti ideš i vidiš taj narod. Vidiš kako izgledaju, šta su i tako dalje. I onda juče ovako ideš kroz narod ovako koji je došao na demonstracije i vidiš da oni, pazi, da te dve grupe ljudi fizički drugačije izgledaju. Pazi, fizički drugačije izgledaju. Prvo, ovi juče, što jedan kaže, kao da su neki stari članovi Demokratske stranke, ali bilo je dosta i omladine. Pazi, to je bilo apsolutno neka urbana ekipa, čak i onako svi lepo obučeni, znaš, valjda ono idu na demonstracije kao da idu u neki kafić, sređeni onako ljudi, svi do jednog, i apsolutno, što je zanimljivo, čak što ja zameram, pacificirani, onako mirni toliko. Pazi, na tim celim jučerašnjim, kad sam ja bio ajde demonstracijama, kad ćemo puštamo, na celim tim demonstracijama nisi ni jednom imao da vidiš neko ko ranije da uoči da viče onako gnevna, ua ovo, živelo ovo, ne, toga nije bilo. Pozorišna atmosfera, pazi, pozorišna atmosfera, i sve vidi se da je to, i znači moj zaključak, da je tu bar 90% ljudi bili, što bi rekli, krug dvojke, ne mislim fizički nego mentalno, krug dvojke, ovi drugosrbijanci, ova ta beogradska urbana ekipa. E, opet ti kažem, kad sam se vraćao, znači idem ja sad u prošlost, idem bulevarom Revolucije i susrećem ove koji dolaze sendvičare iz autobusa. I tu je, pazi, vidljiva, neverovatna razlika. Prvo, ljudi, ovi sendvičari jako viču i uglavnom imaju te južnjačke akcente, i malo smešno, znaš, ono, nama simpatično, ono, Leskovac i tako dalje, viču jako, jako viču, i vidi se kako su obučeni, znaš, onako, izuzetno skromnije i jadnije. Znači, vrlo zanimljivo, tu imaš dve Srbije totalno fizički da ih gledaš. E, sada, znači, na demonstracijama juče su prisustvovali, bile su najmirnije demonstracije koje sam ja u životu vidio. Najmirnije, niko ništa vikno nije i tako dalje, i meni to liči da su svi ti ljudi koji su došli tamo u nekoj depresiji ovako masovnoj, tako je izgledalo. E onda, ali kažem ti, jedino je najpozitivnije da se tu ozbiljan broj ljudi skupio, i onda su krenuli govori, prvo ozvučenje je bilo jako loše, tako da se nisu čuli, ono što se čulo, to su bili jako loši govori, nijedan, nisi mogao da zapamtiš nijednu rečenicu iz govora, iako je tu bila i Svetlana Gojković i ovi oni, uglavnom, da li je to neko namerno pravio da to bude loše, ili oni to ne umeju bolje, ja ne znam. Znači, totalno katastrofalno loša organizacija, i ta bina koja je bila, uvek je bila i bolja sa onim video binovima, sa odličnim izvučenjem, sad su našli neko najgore ozvučenje koje postoji, i govornici koji veze nisu imali. Onda ja, pazi, ja ne znam, tu je bila kao neka glumica, oni kažu, ja to ne pratim, pa ne znam, poznata koja je vodila, pazi, za ocenu 1 minus.
Ona je vodila taj skup kao onaj najavljivač u cirkusu. A sada, kaže, a sada, sada sledeći govornik je žena poznata i tako najavljuje ko u cirkusu. Pazi, ko u cirkusku, jedan teški, ta glumica, antitalenat za to vođenje, ovaj miting, nju su stavili. I sad opet, znaš, što bi rekao drugi Tito, gledam da li je to slučajno ili je sraćo na to, da li je tu i udba i sudba ovaj svoje prste umešala, pa je namerno napravljeno da to, da ti govori budu tako bedni i jadni. I sada, ako si primetio, znači na kraju, sad je pričao Dačić da su na kraju u panduri, znači šta se desilo, ja nisam išao da ti kažem nigde na ovo zatvaranje pruga, kad su se završili govori, ja sam krenuo kući i bilo mi je jedino zanimljivo da se u Pionirskom parku skupilo, pa bez preterivanja, možda par hiljada ljudi, bio je pun onaj Pionirski park, ali je tu bio neka festivalska atmosfera ili vašarska, i ja se tu malo zadržao i otišao kući. E sada, koliko znamo, znači dve grupe su otišle kao da blokiraju, ili su stvarno blokirali, jel tako, željezničke stanice, i ovi tamo sad zvanično, i niko ne kaže da nije tako, znači verovatno da je tačna vest, znači negde njih na kraju je 80 ostalo u Prokopu do 4:30 ujutru, i na kraju je došla tu policija i ovi su se razišli. Znači, od ovih, ajde da kažemo, 40.000, da kažem, koji su bili na Terazije, na kraju je ostalo njih 80 koji su tamo na kraju stali tamo da zaustave prugu, što je valjda, ajde izračunaj ti, ja mislim 0,2%. I to je tako bilo. Eto, evo, napričao sam ti se kako je bilo demonstracijama, nadam se da sam bio jasan i da zaključim, mnogo naroda, organizacija katastrofalno loša. Jel, pazi, tamo si imao jedan utisak da smo se mi sad svi skupili, pošto sam ja bio među tih 40.000, i da tu nema nikakvog plana. Šta će sad je? Pazi, ako si smislio demonstracije, valjda si smislio šta ćemo, gde ćemo, tamo se sticao utisak da tu nikakvog plana nema. Ja imam sad, bili smo tu, pokazali smo se da nas ima i sad idemo kući. Međutim, kad sam slušao govor predsjednika, predsjednik se, to si mi i ti jednom kad smo pričali, skrenuo pažnju, predsjednik se evidentno zabrinuo, i to otvoreno je rekao, ne za beogradski skup koji nije neki, ajde, 40.000 na Beograd, nego se zabrinuo na brojnost ljudi koji su izašli na demonstracije u Koceljevu, u Valjevu, Čačku, u toj, kako on kaže, zapadnoj Srbiji. Jel je tu procenat ljudi, kako bi ti rekao, neko je jako lepo napisao, na primjer, da je sada u Kraljevu bilo, ne znam, na primjer, 4.000 ljudi, pa onda su napravili koji je to, kako bi ti rekao, paralela sa Beogradom. Ako Beograd ima 2 miliona stanovnika, a Kraljevo ne znam koliko ima, 50, onda tih 2.000 je kao da je u Beogradu došlo 200.000. I ti sad kad gledaš tako procenat ljudi koji su dolazili u ovoj zapadnoj Srbiji, naročito je, vidim, predsjednika pogodilo Čačak kao jako omasovljeni skup, ali je pohvalio, na primjer, pohvalio je Bor, Leskovac i Vranje, gde su ljudi bili mnogo pametniji pa nisu izlazili na demonstracije. Znači, eto, da se zaustavim s tim, samo ajde ja tebe da pitam ono što je meni ostalo jasno, nejasno, jer ja jedino mogu da protumačim, stačekaj, meni najviše to iznenađenje da sam bio na protestima u Beogradu gde nema nacionalnih obeležja. Nema nacionalnih obeležja, to se do sada nikad nije dešavalo. I onda je, ne znam šta ti, ajde, kaži mi kako ti to objašnjavaš, ja objašnjavam da ovaj Vučić pod svojom, ili udba, ili sudba, ili koje, oni drže potpuno pod sobom ove grobare, cigane, ove nacionaliste, ove, kako bih rekao, i onda su im oni javili sada da sad ne treba da izlaze i da budu kući. I ovi su se povukli i ostali kući. Ja ne znam kako drugačije da razumem ovaj nedostatak
tog, kažem ti, tih nacionalnih simbola kojih je uvek bilo, pa i ti si bio na demonstracijama, naš doma, naš brz svojim srpskim zastavama, slikama Svetog Save, ovaj, i tako dalje. Gde su sad? Pa znaš šta, mi možemo da krenemo redom, ajde da krenemo redom. Ovde ti ekološki pokret, simbol za ekološki pokret je čovek koji je prepoznatljiv po tome što ga prozivaju da voli da pije vinjak. Da li voli ili ne voli, ja se neću da ulazim u to, lično nisam ljubitelj vinjaka, to u mladosti ko to pije, ok, kasnije kad poznaš malo rakiju, to je. Ali da ne ulazim u to. Znači, pritom, kako bi ti rekao, poluobrazovan i tako dalje, i tako dalje. I, znaš, kada malo zrelije razmisliš, to nije čudno. Ajmo dalje. Ako pogledaš to i onda uporediš s ovim protestima danas, vidi, svi protesti koji deluju tako, zbunjeno, oduzimanje mase narodu, oduzimanje energije narodu, sama priča o blokadi, vrlo je zanimljivo, spomenuo si blokadu, ja sam gledao dole, ovoj medija grupi dao direktan prenos blokade, zauzimanja i da tako kažem blokiranja, znači prokopa. Znaš što je zanimljivo? Zanimljivo je da je železnička stanica bila blokirana, gle čuda, baš u vremenu kada nijedan voz nije išao tuda. I jako je zanimljivo da je u negde u 5.30 to definitivno odblokirano, a u 6.03 je kretao prvi Soko za Novi Sad. Znači, vrlo zanimljivo, znači, oni su bukvalno... Ne, samo izvini da budemo potpuno, tu samo da te prekinem, čak je Dačić rekao da u stvari ova blokada koja je trajala od 9 do, ja mislim, 5.30 ili 4, tako nešto, 4.30, znači, jeste, je, zbog te blokade jedan voz nije krenuo, jedan voz nije krenuo, to je bio voz koji je trebao da krene u 4 ujutru za Niš. Znači, ova blokada, kako bi rekao tamo, ajde da ne kažeš ti, da budemo jako precizni, ne da nije zaustavila ni jedan voz, nego ajde zaustavila je ta jedan za Niš. Eto, to je to isto, kako bi rekao. Pa vidi, ako je treba u 4, a krenu u 5:30, mislim, možeš misliti. To je normalno, jebiga. To je kod nas kašnjenje koje je sasvim, kako bi ti rekao, prihvatljivo i uobičajeno, znaš. Bilo bi čudno da je krenuo tačno ili stigao tačno vreme. Znači, to je jako zanimljiv moment, znaš. Drugo, kad ti imaš, ja sam opet gledao to u prenosu, znači, kad ti gledaš to što si ti rekao, tehnički urađeno loše i tako dalje, i tako dalje. Sve ti to govori... mi smo to pričali kad smo pričali u onom saboru, da bismo ti ja organizovali to sigurno nas dvojica koji nismo nekakvi surovi profesionalci u tom poslu bolje. Isto to važi i za ovo. Ne samo, znači, postoji gomila ljudi koji se bave profesionalnim time koji bi to odradili pro bono i koji bi to odradili ekstra dobro. E sad, zašto neko nije uzimao ljudi koji to rade? Zašto nisu poslušani ljudi koji to rade? Zašto to nije uređeno? E, to je sad već pitanje za, ovaj, kako ono kažu, za milion dolara, ali ono što je istina to je da mnogo toga je nejasno oko svih tih protesta da se ovaj, dole, znači, mislim dole, kad kažem, mislim Loznica pa na ovamo, ovaj, mnogo toga je nejasno i oko onoga, ne znam, imate rok 40 dana pa ćemo mi da krenemo i ostalo. Sve to govori samo jednu stvar, ako se dobro izanalizira, to je da zaista neko planski organizuje te proteste. Možda ti ljudi, ne da ne bude malicija, znači, možda ti ljudi lično koji se eksponiraju nisu, kako bi ti rekao, ljudi koji su zaista planski tu. Ali prosto su instruisani i pomagani ljudima koji planski to rade. Znači, to je način isto manipulacije. Staviš nekog koji ima dobru, kako da kažem, ideju, dobru volju, pa ga nekakvim idejama, ne znam, sugestijama ga ti navodiš da radi nešto totalno drugačije. To je potpuno legitiman način manipulacije. Tako da, definitivno, ja nisam bio protiv toga, već se nas ucijevalo, mi smo malo pričali da to neće biti baš kako treba, ali nisam, ja sam generalno za proteste i da budem iskren, ja mislim da to će morati nekako čak i da se ovaj, da tako kažem, ovaj, malo bude agresivnije, ali ovaj, nisam generalno protiv toga i treba narod, ja sam ipak shvatanja da narod treba da izrazi svoje mišljenje. Narod većinski je protiv bilo kakvo rudarenje i protiv toga Srbija pretvori rudarsku zemlju i to je nesporno. Znači, to je ono što vlast u ovom trenutku plaši i da li će naša vlast uspeti da preživi ovo i nekako da se izvuče iz ovoga svega, videćemo. Ja ne verujem,
jer jednostavno nisu oni kapaciteti koji mogu to da odrade. Ne slažem se s tobom da je ovo, što ti kažeš, UDBA odradila. Ja mislim da su ovo ipak malo veći igrači sa strane organizovali, kao što su i one proteste sa, kad su zatvarali gazele. Jer mi smo to više puta isticali. Znači, svaki protest, apsolutno svaki, koji kreće sa šetnjom, znaš da je planski, da je planski uređen. Priča o tome, ne znamo kako da blokiramo. Šta ne znate kako da blokirate? Šta ne znate? Evo, hiljaditi put u javnom mediju kaže, hoćete blokirati Beograd? Potez od Skupštine do Nemanjine se parališe, tih 40.000 ljudi lagano možda stoji tu, Beograd je stao, Beograd pada. Treći dan, Beograd je u kolapsu, definitivno Beograd pada. To su radili taksisti, to rade, to znaju svi koji hoće da je nešto izvuku od vlasti, blokiraju Nemanjinu, blokiraju taj potez, ti si paralisao centar grada, završio si karijeru, otežao si svima, počinju da gunđaju i ti dobiješ šta želiš. Sve dok se ne radi tako, nego si ide u nekakve besmislene šetnje, ne znam, subote, a na nedelju noć ti, kako se zove, blokiraš prugu na kojoj nema saobraćaja, mislim, to stvarno nikakvog smisla nema. Tako da, eto, meni to sve miriše i ovo što si ti dodatno rekao, da nema nacionalnih simbola, definitivno ti govori da su to ljudi koji sa strane to organizovali, da upravo da bi to bilo to što ti pričaš, da bi se stvarala dodatna podvojenost. Pa nije on slučajno rekao, nisu ovi zbora izašli da se bune. Pa nisu izašli zato što bre su pomrli, čovječe. Tamo ti je prosek starosti, tipa umiru ljudi od 40 godina. Skratio se život, sad čuje Bože. Znači, broj tumora i svega toga je užasno velik. Ko će bre ti protestuju? Umiru ti ljudi ko muve, bre. Se zezamo, bre, razumeš. Ko ti izlazi, bre? Nema ko ti izađe. Tako da, zato, znaš, i to je sad ta priča i to što ti pričaš, znaš, to jeste sa ciljem da se pravi priča o nekakve dve Srbije. Pa otrov nema, kako bi ti rekao, nema delovanje, ne znam, ubiće drugu Srbijance, neće prvo Srbijance ili treće Srbijance, mislim. Otrov truje sve živo. Tako da, jednostavno, eto, mislim da je to loše urađeno, loše zamišljeno, znači, bez ikakve ideje, i treba da bude bez ideje, znaš, prosto, treba da taj bunt koji postoji, narod koji zapravo je se sada podigao, to sad treba opet razvodniti, kao što je bila priča sa Kosovom, kao što su mnogi druge priče bile, treba razvodniti na gomilu nekakvih besmislenih protesta koji ništa zapravo neće da uradi. Eto, to je problem. To je poenta cele priče i zato se to tako radi. A što se tiče vlasti, vidi, definitivno se oni plaše, jer definitivno vidi, ovo je nešto što ne mogu. Oni ne mogu baš toliko da kontrolišu taj bunt. To je, znaš, ipak je po svakoj vlasti, bilo koji, ne znam, gde god da se pojavi 40, 50, 100 hiljada ljudi u ulicama, nije ti sve jedno. Znaš, to je uvek, iako ti možda kontrolišeš, ali vidi, uvek kad je tolika masa, ti nikad ne možeš 100% da sve kontrolišeš. To je poenta priča. Tako da, znaš, nikome to nije sve jedno, drugo, vidi se da im otkazuju poslušnosti ta mesta koja su im bila lojalna, jer jednostavno ono što si ti spomenuo i ono što ljudi znaju, znači izbačena je ona mapa, kako da kažem, ovaj gde se sve planira rudarenje, vidi, to je cijela Srbija, ne, tu nema izuzetaka, razumeš? Tako da, jednostavno, eto, to je moj neki komentar, žao mi je što je to tako, ali negde kod nas je to bilo za očekivati, da će neko uvijek da se napravi pametan, da ćeš da pustiš neke ljude, kao što je bilo na onoj, po onim protestima, sad ono, prošle godine što su bili, koji je delovao maltene na ono takmičenje, mikrofon je vaš, izlaze ljudi i lupetaju gluposti. Znači, nemaš ti šta tu, kako da kažem, nepoznato i nemaš ti šta novo i spektakl u nekom i da kažeš, zna se šta se govori u tim prilikama, imali ste 40 dana, ste dali rok, znači trebali ste smisliti šta posle 40 dana. Šta onda? Da li da se stupi drugo, izabro si jako nezgodan termin, tebi ti kažeš nije izašlo mnogo, izvini. 10. august, kada ti je veći deo naroda na nekakvim odmorima, nije to mala cifra, nije to mali broj ljudi koji izašao. Ne, nisam ja rekao da je mali, nego sam rekao da je bilo većih. Pa bilo je većih, ali računaj da su ti protesti prošle godine bili u maju, junu, mesecu, kada su svi ljudi bili tu. Pazi, ti sada izvodiš 40, 50, nebitno da ne licitiramo, možda i 100.000 ljudi na ulice, jednostavno, a s jedne strane, a sa druge strane, opet je grad, ti je pust, znači, nije to malo, ipak je to određeni uspeh, da se svi ti ljudi izađu, a sad samo je pitanje šta raditi s tim ljudima. Znači, ono što nas istorija uči, ako nema tu mnogo mudrovanja, treba da se izabere jedan prostor u gradu,
Seti se, dobro, ti nisi bio tu 96. 7. godina, kada je bio, znači, onaj kordon i kada je jednostavno bila blokirana gore ovaj, Trg Republike, i to je to. Oni su blokirali do trenutka kada nije, kad nije probijen kordon, kada je to rešeno i jednostavno to isto može sada se uradi. Izabere se jedna ulica u Beogradu koja ima određenu važnost, znači ne ovo da nas vode na koji kakve mostove i ne znam na Prokope i ono, znači izabere se Nemanjina, bire šta ti je Nemanjina, kralj Aleksandar, šta više voliš, 27. marta, nebitno, Terazije, nije važno, znači izabere se neka lokacija i to se, tu se prilegne i nema dalje. I stani da te pitam nešto, da li si ti kao Titov pionir ovaj, gledao film Walter brani Sarajevo? Gledao je film i seriju, znam ga napamet. I ako ga znaš napamet, ja sam pozaboravljao zato što imam dimenziju to svega, ali se sećaš da je u početku pio filma tu ubačen lažni Walter koji je organizovao da se sruši most negde koji ne radi, otprilike na nekom tako krajnjem je, periferiji, je, razumeš? Dobro, to je onaj tako krvavac. Tako počinje film zapravo, da. Jel tako beše? Jel ga, tako. I onda, jel podsjeća ovo malo na Prokop ili ne? Pa ne, sve ovo što rade podsjeća, pa svet je to, kako da kažem, sve to ta priča. Znači, nema tu, kako bi ti rekao, nema, upravo je to, sve su to, da razumeš, namerno iz gubljenje energije, gubljenje vremena narodu, iz uzalućivanje, jer narod će vremenom, znaš, isto ti je kao sa Kosovom, misli, ti nisi bio, seti se ono 2008. veliki miting, ljudi su bili napoljeni da se to sve rudi, da bi ti na kraju da se borimo, da ne damo i tako dalje, onaj momak je poginuo, da bi ti na kraju ovaj kad je potpisivao sve što je potpisivao, niko se posebno nije bunio. Znači, to je to čuveno kuvanje žabe ili kako hoćeš, to se sada radi. Znači, ti ćeš da organizuješ hiljadu nekih mitinga koji neće dati nekakve rezultate i ljudi će vremeno sve manje i manje da budu zainteresovani, da bi u trenutku kada oni kažu za dve godine došlo do kopanja, ti nemaš kritičnu masu koja će to zaustaviti. I slušaj, molim te, da sad malo da krenemo na malo drugačiju temu, dosta smo pričali o ovim demonstracijama, pazi, vrlo je zanimljivo da je Vučić na ovom obraćanju posle demonstracija, znači objasnio demonstracije, pa je onda iskoristio priliku da pokaže kako mi napredujemo ekonomski kao tigar i da smo tu prvi u Evropi i tako dalje. I onda je rekao, kaže, evo uskoro, kaže, u ovih dana počinju pregovori između poslodavaca i ovih sindikata oko minimalne ove plate, pazi, oko minimalne plate. I sada gledaj, on to zvanično kaže da televiziji, kaže dobro, kaže mi sad ekonomski jako dobro stojimo, pa nema mnogo tih sa minimalnom platom, ima ih, pazi sad šta je rekao, koliko ih ima, to ti je sve jasno. Ima ih 99.000. Pazi, 99.000, ko u samoposluzi, 99.95. Znači, on je smanjio to na 99.000 da lepše zvuči, ipak preko 100, ono, znaš, psihološka cena, apsolutno ko samoposluga. I onda, da ti ja pravo kažem, mi ne možemo nekad da procenimo neke stvari, ajde, mi vidimo što se dešava na internetu i ovako tako, ali pazi, od ovih ljudi koje ja znam, bar znam 4-5 njih koji rade za minimalac. I ja sad pitam ga šta radi, dobio neki posao, kažem koliko te plaćaju, pa kaže radim za minimalac. I znači kako se meni potrefi, razumeš, da ja baš od tih malih 99.000, pazi 100.000, to računa i na 5 miliona Srba čoveče, da ti je to manje od procenta, razumeš, da ima minimalnu platu, samo 99.000 njih. E sad je objasnio predsednik da će da su sad pregovori, pa će i njima da se podigne plata, jer je ovim ostalima već plata ne znam koliko. E sad kaže ti meni, ti si sad tamo živiš, ajde, negde si u Sremu. Ja sada razgovaram sa prijateljem iz Niša, koji i čak čak je neki tamo mali biznismen, što bi se reklo, ima neku radnicu, radi čovek koliko može. I on meni kaže da on sad čuje da je prosečna plata u Srbiji 100.000 dinara. E sad pazi sad ovo, ako je prosečna plata u Srbiji 100.000, ti sad na primjer živiš tamo u tvom selu ili negde, znači onda bi ti trebao da imaš jedno komšiju koji ima 110, jedno koji ima 115, pa jedno koji ima 90, jedno koji ima 80, jel tako?
Znači, treba bi da znaš ljude koji imaju malo veću platu od te prosečne, naravno, i ovi malo, i po neko ima i prosečnu od 100.000, i ako je baš neki prosečan. I ovaj meni, sad ti meni reci kako je kod tebe, jebiga. Ovaj mi iz Niša kaže, slušaj, ja ovde imam rodbinu, imam prijatelje, dosta njih, ni jedan od njih nema platu koja je prosečna, niti veća od toga. Kaže, ja nikog ne znam da ima prosečnu platu. Svi imaju niže. E sada reci ti meni, da li moj prijatelj iz Niša tako ima nesreću da živi među bednim ljudima i da mu je tako jadna i bedna familija, ili je ta plata od 104.000 koje je rekao predsednik da je prosečna prenaduvana? Kako, šta misliš ti o tome? Početna plata doktora stomatologije je 70.000. Eto, to je sve što mogu ti kažem. A što se tiče, pa sad eto ti meni reci, je li to normalno ili nije normalno? A za nas pričaju da su mi, ne znam, ono, tipa, zarađujemo koji advokat. Sad vidi, pazi, problem cijele priče je u tome što, kako bi ti rekao, neko jede kupus, neko jede meso, u proseku jedemo sarmu, čuvena priča o statistici. Bajatović, je li tako, i on malo vadi prosek, jebi ga čovjek. Pa ne, vidi, imaš ti ljude, ja ne sporim, znači imaš ljudi koji imaju enormne plate, to nije sporno, imaju dobre plate, ali imaš gomil ljudi koji, ja znam u mnogim, pazi, dosta ljudi znam koje to omladine koji su počeli da rade i početna plata ima 50.000. Baš znam dosta ljudi, tu u Beogradu, nije tu da kažeš ovde na selu, u Beogradu ljudi, koliko ti je plata, počeo sam da radi 50.000, nešto. Ja toga znam dosta. Vidi, pa ja ne znam da oni nalaze sve te ljude koji imaju plate od po 150, kao, znaš, ne kažem, postoje daleko od toga, ne, sad ispada niko nema, imaš ljudi koji rade. Ali, znaš što je problem cijela priča? Problem je što više niko ne obraća pažnju na jednu stvar. U većini struka ti ne možeš da zaradiš za, ne znam, 8 sati rada tih 100.000. Nego ti ideš pa radiš još jedan posao, ili radiš prekovremeno, ili radiš dodatno, i onda to više nije, kako bi ti rekao, normalno radno vreme, nego to su ti radne subote, to ti je prekovremeno, znači ako si dogovorio da radiš 8 sati, najčešće radiš 12, 10, 12, nekad 16, rade se subote, sve i tako dalje, onda ti meni kaže, vidi, meni je plata super, imam 100.000, 110, 120, 115, nebitno, pa da, rekao, ali vidi, majstore, ti odeš u tipa 8, vratiš se kući u 8. I subotom radiš isto tako do 8, u čemu ti meni pričaš, šta je tebi to super, mislim, kolika je zapravo tvoja plata. Znaš, to ljudi ne gledaju, i tako da, pazi sve te priče, zašto komentarisati priču o tome da smo mi jači od Nemačke, da imamo veći BDP od Nemačke i tako dalje, zašto to komentarisati? To je priča na ovom nivou, ne samo da krenemo da kopamo, imat ćete plate 4.000 evra i tako dalje, mislim, znaš, to su budalaštine, postoje ljudi, ti voliš to da kažeš neobrazovani, ali ja bih rekao, znaš, nevaspitani, lakoverni, kako god hoćeš, koji se pecaju na to, a niko normalno, ko zaista radi, ko se zaista suživi od svoga rada, ne može da veruje u to, mislim, znaš. Ja ne verujem, evo, ceo život, ono, kao, radiš nešto i sve, kao, neko će dođe da mi da 4.000 evra platu, imam platu prosječnu veću nego Nemac, to je nemoguće, mislim, to je... A dobro, ali vidiš ti, izvini, ali tu imaš i ovaj rad, što se kaže na crno, jebi ga, nama je crno tržište dosta razvijeno. I ja sam baš razgovarao, evo sad na demonstracijama sam predložio jednom da bi volao da se napravi demonstracije za legalizaciju marihuane i prostitucije. Jel ima tu ljudi, našlo bi se sigurno, ako će se slažeš, 100.000 ljudi da tu dođe, jebi ga, ipak na ovoliki grad. Ali onda mi je ovaj čovjek koji je stručnjak, ne znam koliko ti to pratiš, objasnio u stvari što se tiče marihuane da tu već država drži posao, pa neće to da legalizuje, da ne bi sama sebi sekla granu na kojoj sedi. A što se tiče prostitutki, on mi kaže da te prostitutke, ovo što mi kažemo, uglavnom rade taj posao kao dodatni, kako bi rekao, a da su u stvari zaposlene uglavnom u Skupštini i u Ministarstvu spoljnih i unutrašnjih poslova. Pa ne, da ih ima dosta. Ti sad jednostavno, pa je, odličan ti je taj komentar. Znaš, ali pazi, ja to ne, ali hoću ti kažem, ja to ne verujem. Hoću ti kažem, ja imam drugu teoriju. Evo, na primjer, meni je poslao neku sliku, pa ta slika širi se svuda na internetu, a to je slika
direktorke muzeja Nikola Tesla ovde u Beogradu. I direktorka je prikazana u tesnoj crvenoj nekoj kompletu gde jako njene bujne grudi koje su podignute dolaze do izražaja, onda ima neku torbu, onako, znaš ovu mondersku, je li ga, znaš, i u ruci drži mobilni sa ogromnim noktima, napadno našminkana i ovako da ti kažem nešto, kad je ja vidim na slici, ovako, ne daj Bože da sam neki ovaj koji se ovaj je zainteresovan za te ovaj usluge, a nisam, razumeš, ja bi ovaj sigurno da je vidim negde na ulici pitao, izvinite, koliko košta, mislim, zašta i tako dalje, da li ima popust i tako dalje. Znači, deluje ko jedna kurvetina, onako original, pazi, original prostitutka, znači direktorka muzeja Nikola Tesla. I onda pomisliš, pa nije to moguće, ajde, žena je najverovatnije neki inženjer elektrotehnike, ne bi tu tek tako došla na taj muzej koji nam je najpoznatiji, nego tu imaš to da određeni broj ovih žena koji su u srednjim godinama forsiraju modu koja navlači na tu kurvinsku. Ti imaš, na primjer, sada ranije bilo u skupštini, ova dođe obučena, onako, pa oni odmah kao prostitutka još nađu video zapis da to potvrdi. Pa slušaj, ja mislim da to nije tačno, nego je to neka moda, znaš, koja ide sa estrade i ovako, onako, i onda se te žene, da se, kad evo prvi put se pojavljuje u skupštini, zna da je gledaju kući, zna da je gledaju u kraju i onda se malo nalicka jače, razumeš, pa doda ovo ono, pa malo drž daj ne daj, pa onda liči na kurvu. I zato mislim da je ta izjava mog prijatelja da su se kurve skupile, da je to Dačić sve kao skupljo, pa zato si ih ima koliko hoćeš u ministarstvu spoljnih poslova ranije, a sada u policiji, da to nije tačno. Nego su to su u stvari ove mlađe gospođe koje ovaj to samo malo forsiraju tu modu, a izgledaju kao kurve, jer pazi, oni nemaju razloga za neku prostituciju u zemlji Tigra gde one imaju plate normalne po par hiljada evra. Što bi sad ona išla tamo ovaj da to radi? Tako da se ja ne slažem s tim. Ma moguće, znaš, samo ja se plašim da kad bi recimo sad ti izbacio sve kurve iz skupštine, nama ne bi ostalo možda 50 poslanika tamo. To je sad, znaš, to ti je veliko ako bi došlo od te legalizacije i to sve da se krene privatnim, kako da kažem, ono privatan sektor. Mi naša politička scena bi bila opasno ovaj, osiromašena i ne bi to bilo dobro, znaš, to bi bilo baš gadno. Ja nisam za to. Iz tog razloga, znaš, treba se ipak brinuti za mlade kadrove, kako se zove onaj univerzitet za školovanje mladih ono kadrova. Znaš, treba se brinuti. Akademija, da, bravo. A dobro, sve ti to isto. Treba se brinuti za ljude, znaš, objektivno vidi, ja se s tom negde slažem, ti si u pravu, znaš, nekad si kurve znao da idu na plavi most, sad idu u skupštinu, znaš, i političke stranke koje kakve i tako dalje. Nisu to, da se razumemo, nije to samo vladajuća stranka, pa manje više ima toga i u drugim nekim, ovaj, na nekim drugim. Jednostavno, ali zamisli, ali ajde reci ti meni, ti kažeš, šta misli, ti si rekao, ako izbacimo kurve iz skupštine, da bi nam to smanjilo broj poslanika, jel tako bitno? Drastično. Šta misliš, drastično, kad bi iz vlade, ajde ti reci meni u ovoj vladi, sad kad bi ovaj izbacio iz vlade kokainske zavisnike, koliko bi tu onda od njih u vladi ostalo? Pa to je sad već, ne bi znao da ti kažem, to je velika cifra s kojom ja ne bi licitirao, ali 2000 najmanje. Ali zamisli sad, izbaciš i kurve i kokainske zavisnike, bato moj, to bi bila jedna, kako pustinje. Bi ti rekao, masakr. To bi bila pustinja, čoveče, to bi bilo, da, iz televizije bi se zatvarale, tu ne bi valjalo, kako se zove. E, još kad bi dovatio i one seksualne devijantne, brate moj, pa to bi bilo, mi bismo živjeli idiličan i miran život, ono, čuli bi samo cvrčke i tičice kako... Ja, jel se sjećaš ti kad je jedan, ja mislim da je to bio neko iz, da li od Boška Obradovića, ili neko, kad, onaj što je dolazio u narodnoj nošnji i šajkači. A, profesor Ševarlić.
Jel tako je? E, zamisli, njega su čoveka, pazi, malte ne zajebavali, pazi, oni su njega pravili sprdnju ovaj, sa čovekom koji je došao u narodnjoj nošnji, eto, zaostao čovek, Dilea, dolazi tu u šajkači, a kažu ti ovi ostali tamo od zla oca i gore majke, narkomani, ovaj, ne daj Bože, eto ti, ovaj, i to ti je neka slika Pušaj države u kojoj živi. Stvar, nije sramota, neka su, ja se sjećam u srednjoj školi, imao sam jednu nastavnicu i ona je pričala, eto kao ljudi nose, ne znam, civilno delo i stave šajkaču, to je fuj, to je bljak i tako dalje. Ja se nisam slagao s tim, meni je to bez veze. Mislim da problem jeste, ako mi usvajamo to, da se odrečemo svojih korena, što je sramota, znaš, ako je, ne znam, simbol Amerike, onaj Stetson i ona bejzbol kapa, svi živi nose, šta je loše u toj šajkači ili ne znam šta god neko nosi, Šešilić, nebitno. Mi se stidimo toga i to je nekako, to je kompleks tih seljaka, kako bi ti rekao ti. Pa dobro, koji je kompleks seljaka? Ti ideš, na primjer, ja kad sam bio u Švajcarskoj, ajde, ili Nemačkoj, pa kad ideš one njihove, ovaj, kad se vratiš u neku onu pivnicu i tako dalje, oni imaju bre one obučene u onim gaćama njihovim seljačkim i sa onim tregerima i sa onim kapama i konobarice se obuku malo onako ko seljančice i nikom to ne smeta, nego je to baš lepo, kako bi ti rekao, baš lepo. I ovaj, ali eto, šta ćeš, ga, mi nismo to, taj nivo dostigli, ga, ne znam zašto. Pa zato što jednostavno neobrazovanje, znaš, poluobrazovani ljudi se plaše toga. Znaš, ja ne mogu da, kako bi ti rekao, pa moj deda nije i pradeda, ajde da budem precizniji možda. Pa nije, sad čekaj, nije... opet sad, izvini, sad sam sebi uskačeš. Ovaj, pa zato što kažeš poluobrazovani ljudi, a nama u Skupštini su sve doktori i profesori, mi nemamo ni jednog tamo, a da nema diplomu bar dva fakulteta i jednog i jedan magistar i da nije magistar, pa mi imamo bre i doktora Šapića i doktora Malog i doktorku Jorgovanku, pazi, ja ne znam ovaj, ko tamo doktor nije, tako da tu nisi u pravu, mi u stvari imamo titula, pazi, postoji ona izreka na obrazu bližnjeg, postoji obavezuje ili titula to obavezuje, ali oni su titulu nisu stekli svojim radom, oni su titulu stekli tako nebitno, razumeš, kupili šta god, pa mislim, ja se kao mislim, pa ti znaš da ti je jeftinije završiti fakultet nego srednju školu, više te košta da kupiš diplomu srednje škole nego diplomu fakulteta. Ja teže, mene tu malo i iznenadilo kod... I teže se stiče, da se razumemo, teže se stiče diploma srednje škole nego diploma fakulteta. Jeste, to je bilo, ovaj, to je baš bilo kod ovoga ministra policije Neše Sline. On je u stvari jedan od fenomena, on je u stvari sa srednje škole postao doktor. On nije nešto između sada da kažeš da se mlatio bez veze, razumeš? On je završio osnovnu školu, pa je promuljao srednju i onda išao direktno na doktora. To je ipak majstor, razumeš? Da se ne mlatiš sad ti sa fakultetima, nekim magistratima, nego odmah doktorat, ovaj, zašto bi se patio bez veze. A meni je malo Milica Zavetnica bila iznenađenje, ovaj, da je i ona falsifikovala diplomu, nekako od nje nisam očekivao, ipak je to nacionalna stranka, znaš kako je. Dobro, ja ne znam, stvarno ne pratim ovaj lik i deo ovaj, dotične gospođe, niti mi je zanimljiva uopšte, tako da ovaj, ništa više ne čudi, kako bi ti rekao, s obzirom da se kupuju diplome medijskog fakulteta, što je, boga mi, mora se priznati prilično ozbiljen i opasan hobi. Jeste, kad uzme ovaj skalper, onaj koji je kupio diplomu, to je malo može da bude i zajebano, što bi ti rekao. Pa sve češće, ja se plašim da toga ima sve više i više, tako da jednostavno nekako mi to sve deluje, kako bi ti rekao, ovaj, gadno da sve to ide, jednostavno to smo već pričali, idemo polako, težimo tome da sve manje se ceni radi, sve manje se cene ti neki kvaliteti, a sve više se ide na foru, upravo to što si ti pričao, znači da se obučeš areno, da si moralna kurva ili kako da kažem ekonomska kurva šta god, i da, ove, da se sve manje ceni rad, ali dobro, bože moj, vidi, Srbija nam se, i samo još jedan dodatak, ono kad si rekao 99.000 u odnosu na 5. Baš toliko, pa. Vidi, prvo i osnovno, veliko je pitanje da li Srba u ovom trenutku u Srbiji ima više od 5 miliona. Moja neka procena je 4.800, 5.200. To je teško da nas ima više od 5.200. Drugo, od tih 5 miliona, barem 2, ako ne više miliona, su ti penzioneri.
I ako kažeš da ima negde oko, mislim da je statistika bila 1,5 miliona ili 2 miliona zaposlenih. Jer nešto su i dece, ali tako. Vidi, na 2 miliona zaposlenih 100.000 koji imaju taj minimalac, to ti je koliko? To je 10%. 5%, da. 2 miliona 100.000, bravo. Znači, nije to malo. Ti kažeš to je 0,2. Nije, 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 uopšte nije malo. To je veliki procenat. Ali mislim da je veći u stvarnosti. Ne? U stvarnosti je sigurno veći, jer ti imaš likove koji rade za određene strane kompanije i ovi nemaju to što da kriju. Oni ti daju 7-8 hiljada, 10 hiljada evra platu i to se prijavi. Znaš, se taj od 10 hiljada vuče gomilo onih koji primaju po 40-50 hiljada. Znaš, nije to uopšte, kako da kažem, nije to ništa neobično. Što ti si spomenuo, to je jednog našeg poznatog političara koji ima 30 hiljada primanja, pa koliko on vuče onih, koliko on dodaje prosek, razumeš, znači on 100 ljudi malte ne može da podmeri sa svojim, da bi oni ispalo da svi zajedno imaju 100.000, a nemaju, mislim, po 100.000. E, Nenade, da, ajde, mi smo se raspričali o ovom vrelom danu, ja samo bih voleo, ajde, na kraju malo, kao što je u svakoj, jel tako, novini, ili, ili na dnevniku, na kraju sport, pa mi nešto da kažemo o sportu, jer evo, završi se olimpijada, hvala Bogu, da smo i to preživeli, a mislio sam da nećemo. Predsednik Vučić, ako se sećaš, koji inače njega zovu i vizionarom, on je predvideo, rekao je imaćemo dvocifren broj medalja i predvideo je 12. E, pošto imamo 6, nije tu mnogo ni promašio ga za 50%. Ali ja sad, ne znam, voleo bi ti da kaže neki komentar, ajde prođe i ova olimpijada, ja bi ti rekao samo dve stvari. Prvo bi te, sad sam negde video, znači sledeća olimpijada, ako doživimo to, jel tako, za 4 godine je u Los Angelesu, i baš sam video veliki naslov u nekim novinama, čak mislim u BBC-u, stiže nam Hollywoodska olimpijada, pošto je naravno Hollywood tu blizu Los Angelesa. Možeš da zamisliš šta smo sve doživeli na otvaranju ovog igara i na ovim igrama, šta će da bude za 4 godine u Hollywoodu se pravi olimpijada. To samo mašta ljudska može da zamisli, ali ajde, ako Bog da zdravlja, da to doživimo, da vidimo. Ja mislim da će to da bude ovako načičkano skandal. Pa vidi ovako, ja mislim da, ako ćemo da budemo realni, oni su sada, najveća priča na olimpijadi ti je bio onaj, šta je ono, Žirac, Tučin, što je tukao onu Talijanku. E, dobio zlatnu medalju. Neka, pa dobro, to je normalno. Tako e, da mu vidiš, samo da ti kažem, da mu vidiš sliku, ili njoj, ili njemu, ili jebem ga šta je. Imaš sad sliku njenu, izvini, pošto je osvojio medalju za žene. Imaš njenu sliku kako je pobednik i kako širi one ruke i raduje se zbog zlatne, raduje se gospođa zbog zlatne medalje i treba da se raduje, ili tako? Ali da vidiš facu njenu, i da vidiš kako ona izgleda, da se prekrstiš ovako, da se prekrstiš. Eto, to je meni, što je najzanimljivije, to je meni, i rekao sam ti prošli put, meni ta scena da je ona postala, uzela zlatnu medalju, je onako, moram da ti kažem, najupečatljivija scena sa ove olimpijade. Pa zato ti kažem, ja mislim da na sledećoj olimpijadi više neće biti žena u ženskom sportovima, nego će sve da se takmiče muškarci koji se predstavljaju kao žene, da će žene biti raritet već za 4 godine na olimpijadi, i to je u redu, da ti bude, mislim. A ne, gledaj sada, pazi, okay. Ti da imaš ovde, samo malo, ima tako ljudi koji razmišljaju, evo, na primjer, da imaš nekog mladog Srbina koji je dobar kajakaš, imaš ono kajak, ako se sećaš, imali smo mi kod druga Tita, onaj, kako se zvao, osvajao zlatne medalje u kajaku. Imali ste više, nije samo... E, dobro, i uzmimo da imaš mladog, jako konjinu, nekog koji to ovde radi dobro, i lepo on ode i kaže da se osjeća kao žena. Da se osjeća kao žena i oblači se kao žena i ode i osvoji bronzu, na primjer. Ajde, tamo bronza sad je bila 200.000 evra, sine moj. Jebi ga, to uopšte nije malo. Jebi ga, dobro, tebi možda kao zubaru, razumeš, pošto vi imate više para, ali pazi, 200.000 evra je lepa para. Pazi, lepa para, i pazi, to dobija, sad sam to saznao, to dobija ovaj sportista i njegov trener, jeba. Pazi, to je 400.000. I to ladno, pazi, ko će tebe, one žene u kajaku, to je snaga isključivo, ne tu pameti ni malo. I ja mislim da će dobar broj ljudi da se toga seti.
Ja i kao i ti. Pa ja ti kažem, iduće olimpijske igre imaćeš u vrh glave 30% pravih žena sportista, ostalo će se mlati muškarci s muškarcima. Znači, jer bi jednostavno, znaš, otvorena je Pandorina kutija, to su hteli, eto, to će sada da bude. Vini, ti kažeš, sad je vrlo normalno. Moguće ovo u boksu, na primjer, što smo sad imali slučaj, da ćemo imati ipak blažu varijantu, jer će u ovaj Los Angelesu u stvari u finalu boksa za žene da budu dvojica. To je pošteno. Ja ti opet kažem, neće da me čudi ako recimo Amerikanci u nekom tamo košarkaškom ženskom timu budu imali nekog centra, razumeš, koji je ono, nije dovoljno da igra, ne može da igra za ovaj, NBA, team, da, ne, pošalješ ga tamo, i to će sada masovno se radi, vidi, ti si mator, ali već si zaboravio, sećaš se ono vreme kad je bilo dopinga, da su one, su bili sportisti, pogotovo... Da, DDR je bih ga pa. DDR, bravo, sine, žene se brijale, ludilo, imali jabučice, znači, i to je, nisu samo oni, to su radili i mnogi drugi, nije to problem. Ovo, tako da jednostavno to će biti sada sve više i više, tako da će olimpijada da bude kao nekad u staroj Grčkoj, isključivo ovaj, tako kažemo, muški sport, muško takmičenje, i uglavnom će to biti pederi. Ostaje samo da se još poskidaju, kako se zove, da se poskidaju goli kao nekad u staro vreme, i to je to, dostigli smo tu paganštinu, taj nivo stare Grčke. I to je nije, to. Pazi, nije to uopšte ni loše. Da. A, misliš? Nije, znaš zašto? Ja sam, na primjer, bio, ali zato što sam, što ti kažeš, mator i konzervativan, meni je prvi put bilo, ali sad vidim da je to normalno, meni je stvarno bilo ružno kad sam prvi put vidio boks za žene. Boks za žene. Ja kolim, ajde, jevi ga, ovaj, stvarno nije, ženu smatraš, ipak postoji tu neka ženstvenost i ovaj, yin-yang, držda i ne daj, gde je sad ženi da ide, da se mlati i tako dalje. Sad imaš i onaj MMA, i sam gledao, kad sam, ja prvi put kad sam gledao u Australiji taj, kako se zove, mix material, ono, mlaćenje u kavezu, i onda kad sam gledao ovaj, to se gledalo tamo masovno, bilo je neki meč za prvakinju sveta, pazi, dve žene, bato moj, mlate se, krv ide, ova padne, ova skoči, gazi od ozgo kokoće, koji muškarci. I onda, možda nisam u pravu, ali postoje neki sportovi koji su sad stavili, na primer, ragbi, na primer, imaš ženski ragbi, pa imaš taj, ajde, ženski boks i tako dalje. I sada će u tim sportovima da se uvuku pederi, naravno, ili transvestiti, ili jebem ga kako se zovu, i oni će tamo da uzimaju medalje. Međutim, u ovim stvarnim sportovima gde neka ženstvenost dolazi do izražaja, na primjer gimnastika, ne mogu tu sada, ipak su drugačije tu gimnastike, tako da će bar ti neki sportovi koji jesu ženstveni da ostanu, kako bi ti rekao, a u ovim ostalima nema, što ti kažeš, sad će u rukometu nađu, pazi, u tim svakom ekipnom sportu, ti ako ubaciš jednog muškarca, na primjer u rukometnu reprezentaciju, ne znam, Norveške, ubaciš jednog na centru da zakucava, pa ne može im niko ništa, isto što kažeš u košarci, pa ti, mi smo imali, skoro je bilo u fudbalu, da su Španci imali muškarca koji igra u ženskoj reprezentaciji, oni ga imaju sad, i on isto tako, razumeš, jedno veče palo mu na pamet da je žena i sad igra. Verovatno, ajde da će Bog zdravlja, ali slutnje su nam stvarno teške, jer za 4 godine, kažem, olimpijada dolazi u srce, u srce, pa nije, u centar pederski, razumeš, taj pa nije, Hollywood je bio, centar je bio u Londonu, ali nije to bitno, nije, ali... San Francisco ti je bio, pazi, sad ti je zvanično, ti je u svetu, da znaš, San Francisco grad sa najvećim procentom homoseksualaca, to je susedni grad, sve je krenulo, bre, iz tog Hollywooda. Znaš, dobro, ne mogu da kažem, ajde, u redu, jeste i London pederski, ali neko ovi je. Na dobro, u svakom slučaju bit će zanimljivo, mislim, ko doživi, što ti kažeš, jer ovaj veliki deo... Ali pazi, mi koji se, evo vidiš, naš predsednik, koji će, ja verujem da bude još više od 4 godine do kraja života, ja ne sumnjam da ćemo, ja verujem da ja
neću da doživim da, da se on skine s vlasti kakva situacija jeste. A pošto on voli toliko taj sport i pošto mu je sport toliko značajan, ja mislim da bi mi sad trebali da se spremamo za tu olimpijadu za 4 godine i polako da ubacujemo ove naše pedere i homoseksualce u sve te sportove na vreme, na vreme. Već sad da ubacimo, na primjer, vidiš, ove su, ne znam, košarkašice bile ove puta loše, tu moramo stavimo jednog playmakera, razumeš, nađemo ga negde da tu uleti. A ne, ti si se hotio za TGV ili kako hođeš, a nisu to ljudi što on mora da bude homoseksualac da bi igrao u ženskom timu, naprotiv. Pa dobro, ako mu se plati. Ja, ali da opet mora da... Mora da priznam da kad bi mogu da bira, mene bilo zanimljivo da igram u ženskom ili u muškom timu, a nisam homoseksualac. Pa dobro, ali morat će za Jelenu, za ovu Jovanu i ostale kad gostuje, ipak da govori da, da se on osjeća tako. Je. Znaš, mora propaganda tada ide. Ma, bre, za 200 sumića, razumeš, ono, osjeća se kako hoćeš, nije to problem. Slušaj, čekaj, i trener ljudi, Bresta... Bre, ovde se ljudi prodaju za manje pare, bre, ono, na izborima za 1000 dinara i litar ulja, bre, zamisli daš mu 200.000, bre. Što kaže, u onom filmu ima da mu da da ga renda ceo stadion, razumeš, a ne, ovaj, da se deklariše kod Jovane Jeremić. Da, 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 jem 200.000, jem postaneš, ne, i postaneš popularan, ono, jebi ga, znaš, ostajaš olimpijske ne medalje, jebi ga, razumeš, i onda te stave verovatno. Pa, slušaj, već su po pekarama počeli da nam rade ovi iz Bangladeša, ne znam, Pakistana, odakle sve, znači, više nemamo naše dobre pekare, Gorance i ne znam, ovaj, kako se zove, ostale, razumeš, sad već imamo ove garave skroz. Pa mislim za 4 godine ja verujem da neće biti neobično da neki naš tim ima ženska selekcija dio muškarci u rodu. E, samo da kažem da ne pomisli narod da ti lupaš, a što ti se neka dešava. Ja sam bio u mojoj omiljenoj pekari da uzmem burek, da ne kažem koja je, tamo stalno uzimam burek i imamo jedno, dve, tri žene koje prodaju i jako su fine i tako dalje, dobar dan komšinice, šta treba, 300 grama i to, i one stoje sad pre neki dan, njih dve stoje tu prodaju i u tom momentu dolazi radnik iz pekare da donese, znaš, burek, onaj koji je ispečen, crn ko telefon, sine moj, da ti ja kažem ovako, ovaj, iz doline Inda je, bi ga original je. Znači, pazi, da njega nisam video, ja bi te napao sad i rekao bi daj, nemoj Kenja, šta sad, i ovaj Indusi, ovi, ja ga video u pekari, pazi, ja ga video, i video sam... Ti shvataš da je ovde sve napadnuto, gledaj, ja sam vozio pre neki dan ku Srbiju, mi smo imali najbolju na svetu, ovaj, tu, kako se to kaže, najbolje na svetu smo imali građevinske firme, gradili bre mostove, brane, svugde na svetu, gde god je trebalo, puteve, puteve bre, to smo kvalitetne puteve radili svugde po svetu. Ti sada prolaziš Srbijom, sve ti rade, ne znam, Kinezi, Azerbejdžanci i ostali. Burek i leba, ono što je naše, mogu da se ovi kite koji kakvi, to nema veze, naše, nije to bitno, mogu da nas mrze samo, znači, ovaj, kad su počeli bre i pite i bureke da ti savijaju, razumeš, ovi garavi, pa sve je otišao do đavola. Šta ćeš dalje? Već su počeli zapošljavaju doktore, isto tako došli iz tih zemalja, dok naši doktori doleče Nemce, jebe, a naći da leče ove što su na livadi završavali fakultete. Dobro, i ovi naši fakulteti nisu ništa bolji. Ali u svakom slučaju opet je nekako prijatnije kad te ubije ovaj tvoj nego kad te ubija, razumeš, ove što je prešao 10.000 km. Znači, o čemu ti pričaš, bre? Pa mi smo sada, kažu, u staračkim domovima su počeli da uvoze crnkinje koje se brinu o tim ljudima. Čemu mi pričamo ovde? Razumeš? A pritom, što je najzanimljivije, država ti finansira zapošljavanje stranaca. Nemoj to da zaboraviš. Zašto poslodavci primaju? Pa zato što država plaća sve njihove dažbine. Ti mu samo daš platu. I onda naš kako se zove poslodavac ima interesa da zaposli stranca. I isplatimo se, ili tako? Mnogo tako više. Je, neće da zaposli našeg radnika, nego zapošljava strance. Eto, to ti je to. I zato ti pričaš o nekakvom crnom, ljudi rade nadničare i ovo i ono, da bi preživjeli, a mi uvozimo radnu snagu koju definitivno mi imamo. Problem je u tome što znači neće da nas plate, zato tebi tvoj brat sa Inda i Ganga ti donosi burek i radi ti u pekari, tako da uskoro ćeš da jedeš ono, burek sa onim, dodavat će ti kari, džumbir i ostalo, a neće dugo proći, ješćeš i sa insektima, tako da to ti je, što ti je, gledali ste, pa tražili ste, gledajte.
Aaaaaaah!